htjele da uzme stvari po svaku cenu nakon skandala u Eliti u kojem je Nenad Mocanović bebica Miljan Kulić pobacao sve stvari u jezero, ona je odlučila da mu priredi osvetu. Uputila se ka radionicu gdje svim učesnicima stoje stvari pa krenula da pretvori i traži stvari Teodore deleći bebice. U jednom momentu kada je Miljana krenula da uzme patike od Teodore, ona joj je odgurnula, a obezbeđenje odmah odreagovalo. Stani Miljana, smiri se malo, rekao je lepi Miće, idem da vidim šta je sa mojim garderobom. Pusti me, rekla je Miljana. On je rekao da on i da mi je uzeo hranu i sve, rekla je Miljana za bebicu. Sve mi je uzeo i obuću i sve, sad ćeš da vidiš, rekla je Miljana. E, moje stvari nećeš, rekla je Teodora.